Pope, dobro da si naišao da mi svetiš vodicu, slava mi za dve nedelje. Dajem pola groša, može i u naturi ako može. Ne bih mogao, sinku, u žurbi sam. Pa šta ti je to, pope, dva minuta iz Bogom? Ne bih. Ja to mogao, sinko, a ja nisam specijalizovao to svećenje vodice. I šta sad, svaki ima svoju specijalist za nas? Pa šta ti je, ja? Moja su ti specijalnost saharane. Al ja ti sad ne valjam da ti ja svetim vodicu. O, pope! Baš slušam, pa šta je to? Pa što to ne biste uradili našem Boletu, pa ipak je to naš Bole. A znate, mi više nismo kisoši na crkvu, mi smo se sad prosvetlili i sekularizovali, znate, to vam se sad tako moderno kaže. Jeste, kismo ti mi sad. Ajde na slatko i rakijicu. Ajde, pope. Alah se uvaleh. Eve, pope, kadionica. Uzmi. I da popijemo po jednu rakiju za srećan posao. Ja ti ne pijem nikako. Jaka, pop, ne može da popijem, da kadimo vodic. I pop ima da ne da popije rakiju. Ma pijem ti ja, pijem, nego sinoć sam prečerao, bile neke trebe, pa spopele na stolove, poskidale se vi svi, vako i ja malo. Nisam nešto, ali ajde, lako. Pope, ajde da počnemo. Ajde. Voda, vatra i snijeg, kiša i vjetar. Pomaže Bog domu ovome i onome i ukućanima svima prisnima. Joj, Allah se uvali.